Način oblačenja je napadnut sa raznih strana. Ovo je juče u našem jutarnjem programu rekao direktor 13. Beogradske gimnazije odgovarajući na pitanje o pravilniku oblačenja u školama. Koja pravila oblačenja su prihvatljiva učenicima, a koja profesorima? Gde se njihovi stavovi razilaze i kako bi trebalo kažnjavati decu koja ipak odluče da dođu u trenerci u školu? Moji gosti su profesor u 9. Beogradskoj gimnaziji Milorad Dašić i Zoran Crnjin, psiholog i psihoterapeuta. Pitamo i vas, poštovani gledalci, da li bi trebalo kažnjavati decu koja u školu dođu u trenerci? Odgovore pošaljite na brojeve telefona koje vidite na ekranu. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Evo, hoćete li vi, profesore, prvi da nam kažete kakvog ste vi stava? Da li se slažete sa pravilnikom o oblačenju u školi? Pa, gledajte, što se tiče pravilnika o oblačenju, to je hrabar potez naše kolege, direktora 13. gimnazije. I ja moram reći da ne vidim ništa sporno, bar u onome što sam pročitao, dakle iz medija, o tim pravilima oblačenja koji bi bili poželjni za jednu školu. Ne vidim šta je sporno u tome što se zabranjuje deci da dolaze u bermudama u školu. Jer ja iz moje perspektive, dakle govorim sada samo u svoje ime, smatram to nepristojnim. Međutim, mislim da je problem malo širi, što mi nemamo neki društveni konsenzus šta je pristojno. Znate, tu mi smo sad krenuli od škole, ali mi vidimo i u javnom prostoru, negde su se te granice koje su nekada postojale i bile jasne, čini mi se da su se malo izgubile i da su se poremetile. Nekada se znalo kako se dolazi na određene događaje, na prijeme i tako dalje. Danas je to mnogo slobodnije. Poštovao se, dakle, pravila oblačenja su se poštovala. Danas vi, ako nemate to u javnom prostoru, a krećete od škole i od učenika, svakako da će vam reći učenici i naći će argument, eto, ne poštuju oni što mi moramo na ovu, ne znam, moji učenici, na plus 40 da nosimo pantalone, a negde i u nekim televizijskim emisijama će doći gost u bermudama. Da, to ste u pravu. Ne znam da li ste videli, đaci su ovu situaciju prihvatili na svoj način, pa šalju snimke kako će doći u odelima, u školu i žale se kako ne mogu da smisle šta će da obuku. Da li smatrate da je preterano zabraniti deci da nose, na primer, trenerke? Ne, mislim da je preterano. Škola je vaspitno-obrazovna ustanova i prosto pravila ponašanja, pravila oblačenja postoje u životu. Evo, ni vi na današnje snimanje niste došli odeveni kao za plažu, kao što nismo ni ja ni moj sagovornik. Tako da škola i priprema decu kasnije za neki budući život, a pravila ponašanja i oblačenja su prisutna u svakoj sferi života. Zbog čega je ova odluka izazvala burne reakcije javnosti na stotine, na hiljade komentara i na društvenim mrežama i na raznim portalima? Pazite, u ljudskoj prirodi je da se opire promeni. Mislim, šta god pokušali da promenimo, naći će se određeni broj ljudi koji će to kritikovati, određeni broj ljudi koji će se sa time slagati i to podržavati. Tako da ne vidim ništa sporno u tome da prosto i treba da se povede diskusija o ovom pitanju, jer prosto treba svi da budu uključeni i treba da čujemo različita mišljenja. Da, ali koji su vaši argumenti? Šta vi kažete? Zašto to mora da se uradi? Zašto mora u školama se poštuje dres kod, da se promeni način oblačenja? Zašto mora? Pa upravo iz te neke pristojnosti. Prosto zna se čemu škola služi. I postoje sad neke istraživanja koje podržavaju uvođenje tog nekog dres koda u škole i benefite koje to donosi, smanjenje vršnjačkog nasilja, manje razlike među decom, manje vidljive razlike u tom nekom socioekonomskom statusu među decom, kreiranje jedne pozitivne radne atmosfere, sve to stoji i ja se slažem sa propisivanjem. Lično, moje mišljenje je da ja se ne slažem sa uvođenjem uniforme, ali sa nekim prosto smernicama i te kako se slažem. Profesore Dašiću, ko bi trebalo da vodi evidenciju o tome da li je neko tri puta prekršio pravilo, pošto stoji da će učenici dva puta dobiti opomenu, a treći put smanjenu ocenu izvladanja?
Pa to je sada, u stvari, stavlja se akcenat na nešto što je periferno. Ljudi su se odmah uplašili nekih kazni. Uopšte, poenta ovoga, ja sada nisam advokat 13. gimnazije, ali poenta ovoga nije da se izriču kazne. Već mi govorimo ovde o vraćanju poštovanja škole kao institucije. Jedan od prvih načina je upravo kako ti tretiraš neku instituciju. I da li i ti svojim, dakle, i ponašanjem, i izgledom, i oblačenjem, pokazuješ neko poštovanje prema instituciji. A mi svi govorimo, i često se to koristi, o krizi školstva, o, ne znam, degradaciji vrednosti i tako dalje. I stalno pričamo to o vrednostima. I sada kada krenemo od nečega, ajde, da vidimo šta se smatra pristojnim ponašanjem. Ovde možda što, to sad, evo i kolega je rekao, to izaziva otpor kod mladih ljudi, jasno je. Ali mnoge druge stvari izazivaju otpor. Nismo ni mi sve bespogovorno prihvatali ono što su nam sugerisali ili, da kažem, nametali stariji, naši vaspitači, nastavnici, profesori i tako dalje. Ono što bi možda bilo dobro, da taj akcenat sa kažnjavanja prebacimo na nešto da u stvari i učenike uključimo ako se izrađuje neki pravilnik o oblačenju. Ajde da vidimo da konsultujemo i roditelje i učenike, da ih uključimo u celu tu priču, da se oni osjećaju, da se i oni za nešto pitaju. Znate, mi smo skloni vrlo često i da podcenimo učenike u smislu njihove zrelosti. Ja mislim da ima prostora da se i oni uključe. Ovo je, evo sad govorim o pravilniku koji je u 13. ja sam ga pročitao, kažem, ono iz medija. To nije možda loše. Jedino šta je loše tu? Što nije data mogućnost učenicima da i oni kažu, da i oni daju neki predlog, da se i oni konsultuju. Jer ako oni budu imali osjećaj da su uključeni u celu priču, da oni odlučuju, znači o nama je reč, da li je nas neko pitao šta mi smatramo i tako dalje, da i oni osjećaju da su uključeni i mislim da bi bilo mnogo manje otpora i mnogo lakše bi se prihvatalo. Dakle, moja iskustva govore kad uključite decu u priču, rezultati će biti dobri. Ja znam jedne godine kada smo trebali da idemo na ekskurziju, ja sam svojim učenicima ponudio, ajde vi napravite sada pravilnik o ponašanju za naše odeljenje na ekskurziji. I oni su ga izradili. I kako izgledalo? On je bio mnogo taj pravilnik rigidniji nego što bih ja njima određivao. I oni su ga poštovali? I oni su ga poštovali. Čak sam ja rekao, daj olabavite malo. Zato što kada vi njima ukažete poverenje učenicima, oni opravdaju to. Oni to opravdaju. Oni onda sve... Ej, nama je dao razredni da napravimo pravilnik. Mi odlučujemo kako ćemo se ponašati. Ja sam rekao, mislim, to je bio eksperiment. Možda sam malo istrepeo, ali rezultati su bili fascinantni. Zašto mislite da vi ako pitate učenike kako da dolazite u školu, da će svi odmah reći da dolazimo u bermudama, da dolazimo u kratkim majicama, na bretele i tako dalje. Zašto, mislim, ima učenika koji tako dolaze i to nije u redu. I ja se ne slažem sa tim. Ali ajde da vidimo ako njemu, njegov vršnjak, kaže, e, slušaj, tako kako si došao, pa došao si kao na trening ili došao si kao na plažu, tako se ne dolazi u školu. Znate, ja verujem kada bih ja došao na čas u bermudama, da bi moji učenici bili razočarani. Ne bi bio cool profesor, nego bi rekli, vidi ga. Profesor gimnazije, kako je došao u bermudama? Jasno. Čujemo šta su rekli naši sugrađani. Imamo anketu na ovu temu, pa ćemo da nastavimo s razgovorom. Imamo još malo vremena. Evo ankete. Da li treba nešto zabraniti od garderobe? Pa da. Šta? Pa helanke, na primjer, kraće suknjice, dečaci, mogu sve, šorceve da ne nose. No, a trenerice mogu? Pa može, može, pa trenerka mogu. Kodeks oblačenja, pa ja nisam pristalica, recimo, treba pristojno da se obuku, nisam pristalica da se ono rasklašno oblači u školi, eto to. Pa nema što, trenerka, možda se zabrani nešto drugo. Šta, na primjer? Mobilni telefoni, to ne bi nikad dozvolio da se, mi smo svi bili đaci. I svi smo radili, ali nismo nosili mobilne. I sve bilo dobro. A što se tiče garderobe, da li nešto treba? Pa lepo da se obučeno. Pristojno svako dete da bude obučeno.
sigurno da ne može ići iz paranih pantalona. Znate što je najbolje? U moje vreme najbolje je ono da se nosi gore muškarci jakne sve iste, a devojčice kecelje. A da li treba nešto zabraniti što se tiče kodeksa oblačenja u školama? Pa trebalo bi da bude isto, nekako je bolje se slaže ako je isto. A da li nešto od garderobe treba zabraniti u školi? Pa treba, ne treba baš sve. Trenerke nose običajno svi, ali da ne idu u kratkim pantalonama, je tako da idu u lišavi, to treba zabraniti. Da, evo, čuli smo šta kažu naši sugrađani. Profesor Dašić kaže, pitali ste sve penzionere, da ste pitali mlađe mame, čuli biste potpuno suprotna mišljenja. U mnogim komentarima podseća se na period 90. godina kada smo bili pod sankcijama i kada se teško živelo, a opet su roditelji tada deci kupovali pantalone, farmerice, odvajali su novac za to. Niko nije dolazio u školu u helankama. Da li su ovi komentari na mestu? Pa ja sam bio učenik 90-ih i to je period kad sam ja pohađao školu, tako da mi je nekako i blisko u sećanju i lično poznato. Vidite, od 90-ih do sada mnogo šta se promenilo. Jel? I institucija škole je prilično nekako unazađena u odnosu na 90-te. I naš kulturni javni prostor u kojem mi živimo i u kojem ta deca žive i u kojem roditelji danas žive je drugačiji od onog koji je bio 90-ih. Svakako 90-te su imale neke svoje izazove, ali danas vi u javnom prostoru imate prosto neke druge uzore, jel? I neke druge primere. I neki drugi su idoli. Ali to je već za neku drugu i veću današnjim temu. Apsolutno. Ali prosto ništa se ne dešava odvojeno od konteksta. Jel? Svakako da je i škola i prosto deo sistema i kulturnog prostora u kojem i danas živimo i jedno na drugo utiču. Jel možemo da zaključimo ovaj naš razgovor za kraj? Vi ste definitivno za poštovanje pravilnika i dres koda u školi. Pravilnik oblačenja nije nešto što o čemu mi pričamo danas po prvi put. On postoji odavno u srednjoj medicinskoj školi, koliko je meni poznato, jel, da tamo postoje odavno neka pravila oblačenja. Jel. Uniforme su se pojavile još pre 100 godina. Jel. Ali niste baš za ove keceljice o kojima je Bata pričala? Nisam za keceljice, ali jesam za preporuke. Da. To jest ne za preporuke, nego prosto za neke smernice kojih učenici trebaju da se pridržavaju. Hvala. Mi imamo i rezultate glasanja naših gledalaca, pa bih voljela da vidimo i te rezultate, pa da profesor Dašić ih prokomentariše. Do tad, profesore, samo i od vas zaključak. Pa zaključak je, ti pravilnici su poželjni, jer onda kada imate jasna pravila, nema mesta za izbjegavanje tih pravila. Samo je neka sugestija i preporuka kada se donose ti pravilnici, uključiti i učenike, i ta mogućnost postoji i preko učeničkog parlamenta i tako dalje, da oni prosto imaju taj utisak, ne samo utisak, nego i da i oni odlučuju o tome. Mislim da će rezultati bolji biti nego što mi očekujemo. A ne ovako da se samo nametne od sutra nema. Odmah ćemo poslati njihovo buntovništvo. Tako je, manji otpor će biti ukoliko budu. Ali evo, profesore, bili ste u pravu. Jutarnji prve ipak gleda u većoj meri, čini mi se, mlađa publika i te mlade mame koje ste rekli da se nisu pojavile u ovoj našoj anketi. Mi smo pitali vas, poštovani gledalci, da li bi trebalo kažnjavati decu koje u školu dođu u trenerci. Da, je reklo 29%, a 71% gledalaca reklo je ne. Eto. Dobro, pitanje je bilo da li treba kažnjavati, a ne da li se slažu ili se ne slažu. Pa dobro, slično je. Da, možda da. Da, možda smo trebali drugačije. Možda ste trebali drugačije pitanje da postavite. Pa hajde drugi put ćemo pitati drugačije, pa ćemo vidjeti da li će biti isti ili drugačiji rezultati. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i gostovanju.